Vivi! Tuči od Ahova zapadno raskrsnice jedno od 700 metara. Glavna raskrsnica. Da. Da. U Ravnu četnici se nalazi na raskršću, crkva i pršnja. Tako u putri riječi. Plus četnici. Cilj broj 1 raskršće, cilj broj 2 crkva, pršnja. Halo, reci. Idemo ovako reci. Ta raskršnica je cilj 1. Cilj 2 crkva Ahovo. Cilj 3 pržine. Cilj 1. Reci. I cilj 3 pržine. I reci uči da se uključi na kanal 4 da ga čujem, brat. Alo, slušaj dalje, zapiši tamo, naši su na Urge 215. I malo do 200 metara udaljeno crkve. Slušaj dalje, ispod crkve 200 metara su naši, ispod crkve prema komunikaciji. Bliže nam. Tamo ispod pržina prema zborištu. Ispod pržina prema zborištu su isto naši. Tamo ispod 34 metara. Da. Gde mu to prenesi, čekam te da vidim malo on šta da pita. Ako može, ako ne može, može tu raskršnicu. Da. Da. Ma vidi on nju na kvati. Slušaj dalje. 120 kao što je u Milkićima. Tako je tu raskršnica. Znači pod dva, ona 120 što je u Milkićima i pat ima gore. Jednocijevac. Jednocijevac pat. Da odmah krenu ovdje kod mene i na most radit ću. Zapregama. Sa zapregama. Jesi čuo? Evo tako. I recimo da se uključi na kanal 4 da vidim da on dolazi uopšte do mene ovdje. Ko živi veze sa imbom, je li bio što je? Boku su tamo na mjestu. Pa vidim više. S njim uču ima već. Boku se pretučinjava po pet. Treba snaga. Pa treba je ljudi snaga. Uviš komanje korpusa preko četnje. Pitali su treba je snaga korpusa, treba jedinice iz korpusa mi ih treba je. Da. Pitao na naš kraj. Koga? Iz korpusa, iz komani korpusa. Ima, ja sam ovaj. Ali? Pitali su nas da nam treba snaga. Da. I šta ste vi rekli da treba? Alo? Reci. Napravio sam joj izvješće iz komani korpusa. Čekam vam. Vanredi. Koje će tu ući? Može. Crkvu i različnosti. Nek tuđe crkvu. Alo! Crkvu nek tuđe. Daj recimo nek se uključi na vezu, brat. Nek se ne pravi budala, kažem tamo. Nek upali u ovu trolu i nek bude na prijemu. I nek kaže na kojem je kanalu, bar. Nek kaže na kojem je kanalu, izgleda da ga ne mogu dobiti. Bar mi smo na peci. Na kojem je, ne znam nije. Rekao sam. Znači... Šojka!
gdje će otići? Da. Tako ide. Hajde što, hajde što. Hajde. Dobar narod. Dok je nebo došao. Šabić. Štima se srce. Evo, vreće. Vlad, dvoji treba ti. Mnogo nezgodno. Prebacite se vamo. Kom? Čije tu? Buri. Sve će. Komandre. Što možete ići sa evo, komandire, naredbe nove. Evo. Prvo. Ista ova se odnosi ovakva i na vaš treći vod, što je na pržnama, i naš IDV i vam u četu, tako da znate da će to biti sve zajedničko. Ko je na treći vod vaš. Koliko ti mi je hnada sam? Nije se li ispodjivali? Dugo vode. Dugo vode. E, sad ćete imati priliku, znači, pravda. Da. Sad nisi imaš dobu jarek, znači. Levi, 170 km. Kako vam poginuo? Ne znate. Ja. Evo je. Sada je tamo li se ovaj grant. Salam lepo. Слово есть, беги. А? Я.
dobro išao. Sada on vidio ovdje ovo, pa nikada neki novi. Ona velika bijela kuća. Na križu. Pa da, gdje mi je bijela kuća. Gdje će vući? Gdje ćemo ga vući? Gdje vuk dolu? Ono kozno ostaje. Pošto je jako ugla? Ugla ostaje pa. Ugla, ugla. Kaj onaj s torbom? Ono je torba stara. Ona znači sad spremna. Pa školu, s koja ti je zgodnija? Školu daj. Aha. Što sad radio? Šta? Da se prozor gađa. Koja? Traži nas. Traži, traži pa ćeš naći. Možeš svakom koji posliju, tu 20, oni bi se mogli vidjeti. Onda, nešto je možda.
Treba. Da čuju po nije što sam ja osim. E, spavao, gdje si? Ja sam malo spavao. Ajmo, idemo. Prvo. Koji je taj drugi, Jadan? A? Tu je. Sam si naš. Odmah, gori. Kaj smo u gori? Ono je bilo aktualno i odvene djeto. A vamo ovo drugo aktualno. Znači, Yeah.
Evo babinu. Sad rekao će biti vraćena. Što snimite? Da, ovo je ljudi. Rekao da je bolje od toga. Vidi li ga sam dokazati da sam bolji? Kraj šala, što je sve. A posljedno, ovdje je prijevke reći, ali Hamze su Hamze gazi i gazi, ali veli gazi i Hamze, to je posebno. To je posebno. Istina. Ima li doktor ovdje? Vaše procjene, akcija uspjeti, ne uspjeti? Ma uspjeti, vrat. Koga zna. Hoće li biti gubitaka što? Ma neće, kak' je. Koliko imaš granata, jel ja? Ima oko 500 komada. Hoće biti kao na gradljac? Još bolje. Par, tri, četiri ću biti. Koliko imate tamo, 6 komada? Pet. Dile da gledaj dobro. Dođeš. E, možeš, mislite o semana biti večeras berčer? Buda. Sve, ho, bude. Znači mi još kad se uštimaju žice gore, no. Ne, ovako počne od cijevi malo. Od cijevi. E sad ideš, ideš, ne s cijevi. To ne što ja sad prolazim, gledaj. Središ mene. I pricneš ti. Joj, ne imate nič. Evo, sad sam pricneš. Da se oni pogupe, a oni li njaš oči sa linije. To su samo onaj, od onoga brat, evo, onaj brat pogupe. A reći, i trojica samo ostale na pržinom gore, najkogu. Samo nije trojica, i nema više ljudi, i ljudi se pogupe, oni gore došli što ja mogu. A ja došao na pola puta. A ja išao odavljati da sam išao u Granda, da ću jedinu važu, da idemo od, od skladišta na dan, da udaramo desno. Ko je ko skladišta sad? Skladišta ovo vamo. Ko je ko skladišta? Pa 506. Nisu oni ko skladišta? Isto skladišta. I ja držim desni dijel. Možete na svoje ljude sam sve nije vidio i sve put se mora unići, put moramo dođe do nje, sa šumom. Možemo toliko dana? U toku dana, da. To znači treba odmah sad namest. Da. Ajde. Je došao ovaj tvoj Vojtek? Ja sam čekao toga gore momke, imao sam im moj dva momke. Ona je šepik, pravi momke, šestri. Da, da. Sad, ako da se zatim. Cijelo moje. Ne znam gdje. Ja sam. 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 Ja sam.
Čere! Ti znaš da on bez tebe se... Ćao, Meho! Ja sam. Ne to valjet. Ja sam. Gdje je moj brat? Ko je položio prije? Stavljaj, evo, edo. Ne muči. Nije to muči. Ejte ga ne da. Sigaj dalje, šlo. Munci, ovo će bego da gledam. Thank you.
Ora ispod šumom je demo noć. Naš vuk mi za neku će nama bježi. Ani sam se to znači, nije tamo skuza. Petri, ja ću pucit reći. Negdje na odgovar sam neću pašnje. Znači, meni ja ću pucit odavde, ja odu dolno, dolno moram popušt. Sve ja želim sad. Treba sam neću pucit. Pa neću pucit. Daj još jedan. Samo ga više. A sad je trebuje...
trebao ići niže. Ne, trebao s kime. Ali više pravo preko onoga duda, hajde šeća. Preko onoga duda? Preko onoga duda što onoga bijelo. Ne, ovako kad spustim niže, onda on niže. Kako ide ovako, ne mara on dalje. Kolika je nedostatak pušta koga se zemlješ? Po 45, cinko, na heri još niže. Va jebo šta ga držiš, kurac, ne što ti ne. Još malo podigni, uvi se. E tako, ajde. Evo, ne boj se. Daj mi. Hoj će on ti sad fiči. Možeš me tiče? Ti si zakon. Da to nije njihovo zvučajno? Nije nekaj naš, pa idem s njim ovo, pa moram ide. Samo haknu zrak. Idemo treći dizati. Dobra, date, hajde date ga. Date! Prvo je bilo da druga rita. Tamo se više poporebio i jesu. Thank you.
imaju veli. Ja sam bio u toj maskirnoj četiri. Molim se, kakvo je raspoloženje? Super, super. O meho, majka mu stara, nosu u čamaru spremaju. Ti smijem. Nemoj dići, ti smijem. To meho, zadnji put, da. Ovo je drugi mač, lijepo, lako me. Hajde vidje, matre. Vidje tu, tu od gore, moraju biti neliko će ostati. Pa i nisam gore. Ajde, ajde. Bravo, prijatelj. Dođite, ptičice. Nema, samo s nami ide. Reću, četiri specijalne namjene. Samo, samo presvitio, momci. Sebi pištolj našao. Bog ti ja to pušte. Ovo je tako da gledaj. Češ nabijać po tebi. Gledaj tako. Sve će biti. Ovo je dobra. Ovo je dobra. Vidio sam treba malo. To je posljedna želja. Kako je to tvoj noje?